je tražio, ako mogu da se upiše, neće iko da ga primi. Što Lemču ga je kočeja. On je mučno. Ona je sve doprinela. Ja. Evo, treba da se radi. Ona, moja žena Suda, što je bila, ona je bila živa. I mi su bili ovdje sami. I nije mi bila gužva i svaća i ko čega, razumiješ. A je? Nego, pa ide da sadi luk, da odgrće, da sadi krumpir, da kućera i dol. Tata, znaš što je ona to radila? To je zdrava hrana. A ovo to kupuje sve, kupi ta paradajz, koputa, a ovaj bašte mekan led, sladak u me. Ja ne da jedem to. Imam moj iz bašte 2-2, 1-1, jedva sjebu kokoši. Ali pa, tata, hoću da nas zavade da ne dolazim ovdje. Ne mora nešto dolaziti. Naravno, ti možda misliš, ne možda pamtiš. Ja sam stara mislio, pošto ti mogla da budeš sebi, razumeš, dovoljno da primaš kod čega, a ti, čas dole, Luka, čas dole, čas dole. To si pravo. Da. Žena se nije kriva. Ona ide tam, ide vam i digli ruke ljudi i gotovo. Žive od minimalca, živi narod, plate sud. Šta me brige, šta Bog da, u more. Nije tata, ne može to tako udava, mržiti, ne može gleda nikog, samo voli njenu majku i oca i baburinu. Mi mrzona sama pa Bog. Ubićete ja. Ti došla, razumeš, i mi se primio i kod čega. Rekla sam ja i vi, ne mogu ja tebe da zovem kod tate, jer bi se tata iscelo napolje. I da kažem ko je i šta je bilo ovdje. Moja majka meni nije tražila dinara ni otac. Skupljala bi pa da te pošalje na more, u banju. Nego moja Dana daje deci. Jesam. Pa sad, ja sam luda. I zato i spašam sad. Pa evo i vi. A što da me ti gledaš? Evo moju penziju. Platim ženu, gledaj mene i ženu. Nego meni kaže, ako se budeš pametna, da te vodim tam. Tamo ne smiješ da se dereš, ne da mi grdiš. Ako se dereš, ideš u ludicu, a ja idem u zatvor. On je teo mene da vodim. Lepo kaže, teo sam da ti pošaljem, Milka navalila. Pa eto sad. Njeni. Niko. Sad jesu došli cigani neki, obiđu Iliju i niko ne dolazi, baš niko. Sjeća na Krončić. Došao bi redom ja i ne mogu da ustaje, ne mogu da ga tužim. I došao bi, razumeš, da imam oružje i divlje jednoga da ih pobijem. Tata, kako ti... Da ne može mi niko ništa. Pa pričaj mi, jer ima neku penziju. Ima li pola? Nema celu. Što? A u kravinu lopovi. Vidiš Novi Sad. Hoće da se odvoji od Crna. A Kosovo dol traži da je ovaj Tadić opasan. $50 ti je... Koliko ono? Pa treba u dolarima ili... Dolari. Dolari za meni. 50 mi da. Idi za meni, kup sebi šta hoćeš. Evo da spremam u spremam. Ne, spremam na spratu. Da spava na spratu. Što? Pa zato što ja rekla ne mogu da spavam sa njim. Ja nutra sama pričam, sama sve. A on kaže, ako ti majka dosadi kad si idi god na sprat, ne dam pojma. Ima tata, kaže, najviše ustaša, Hrvata, Šiptara, Šiptari najviše došli. Najviše Šiptara. Znaš, i zove ga da stanuje sa njim, on neću. Ali ne može da je dobije ni nju, ni čerku. Jer čerka mu je otvorila fabriku, Dresu, naš Valjevac.
Kad bi mu on dao, idu svi tam. Ako zagrmi sad ko zna šta će biti. Kada će kao biti ovdje građanski rat. Ko zna? Zna on sad ne priča i on je tata. Valjda nekoga u Novom Sadu, razumiješ? Ko? Leontije. To je Novog Sada, tamo, Banat, sve, znaš. A Šiptari dole, oni su dobili. A ovo je sad išao teško kod Đubre. A ne može tu ništa, ali je dozvole. Oni, pa mi teško, oni su najgori, kaže. Ide. Ne idu tamo u vojna. I onda te pare, ona, kako zove, tu primili, svi. On je njoj pokupio pare. I uzeo je 5.000 i uzeo je diktaru 7.000. I nju daje kod izvineš. Sve će mu dušu. Aj. Evo, ko zna kako će biti s Krušikom. A majka išla džabo u Beograd, mučenica jasna. Vidimo. Pa šta je vajde, to ne može pričati sa džaba. Zašto tad? Kako? Amerika. Pa da bomba, ako bude će pobudili, oni će bombardovati kako se se mene zbogodi. Pa neću to. Učali, i on kaže, nema tog ništa. Samo je tatić je opasan. Kao što je Sloba bio njihov, kaže. Sad ja ne znam.